Ovogodišnji susreti studenta Visokih škola Srbije, takozvana Višijada, održat će se u Sunčevom Bregu u Bugarskoj. Drugu godinu za redom učestvovaće i studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača iz Pirota. Nas devet studentkinja će predstaviti našu divnu školu na susretima Visokih škola Srbije u Bugarskoj i u Sunčevom Bregu. Mi ćemo se takmičiti u izlaganju stručnog rada koje smo obavili sa našim mentorom, profesorom Aleksandrom Spasićem. Takođe, bit će predstavljanje u sportovima i u znanju. Pretpostavljam da svima vama to mnogo znači. Pa, iskustvo koje nosite sa Višijade je fenomenalno. Prošle godine je naša škola isto išla, u manjem sastavu, ali to je bila jedna prekretnica da nastavimo da učestvujemo i da budemo deo svega toga, jer je to jedno fenomenalno iskustvo. Vi se susrećete sa više od 1000 studenata i nije moguće, a da ne razmislite bar neko iskustvo sa njima. U devetočlanoj delegaciji naše visoke škole biće i najbolja studentkinja Stefana Ignjatović. Ona je povodom dana studenata sa najboljim visokoškolcima iz Srbije obišla i Narodnu skupštinu Republike Srbije. Ove godine na nastavničkom veću ja sam izglasana za najboljeg studenta. Na osnovu toga ja sam otišla u posetu u Narodnoj skupštini gde se održavala jedna svečanost na kojoj smo mi dobili skromne nagrade, dobili smo pohvale od strane predsednika SKAS-a Nemanje Sređa. Na osnovu toga mogu da kažem da je to jedno više iskustvo, nova poznanstva i baš sam zahvalna profesorima ove škole jer su mi omogućili da prisustvujem jednoj takvoj svečanosti. Stefana će se u Sunčevom Bregu takmičiti u oblasti znanja. Učesnici će polagati test opšte informisanosti. Susreti studenata Visokih škola Srbije traju od 20. do 24. maja.